U 73. godini života, nakon duge i teške borbe, preminuo je pevač narodne muzike Zoran Kalezić. Njegova koleginica i dugogodišnja prijateljica Vera Matović iznenadila se kada je čula da je Zoran preminuo. Nisam znala, jako mi je žao. Znam da je bio bolestan, raspitivala sam se, pričali su mi da je dobro, da je dobio lekove. Moje saučešće porodici, bio je divan čovjek, mnogo me voleo. Nažalost, odlazimo jedan po jedan, rekla je Vera.